Pa ja sam samo igrač, ja to tako gledam. Ovaj, sad, naučio sam dosta od ovih prethodnih kapitena i mislim da su me dovoljno edukovali šta je u stvari tu važno i šta je poenta tog kapitena. To je da, da svi budemo jednaki i da svi zajedno budemo u svemu. Tako i ja gledam na to. Sanjao sam o oblačenju dresa, o kapitenu, onako, nisam iskreno ja voleo da budem kapitan, nekako mi to bilo. Kao, ne možeš onda da budeš najbolji igrač ako si kapitan, neki pazar. Ovaj, pa nisam voleo da budem kapitan, kao klinac. Jednostavno, to jedinstvo, okupljenje ekipe i tim. To je ono što su, svi tu saigrač, igrač i stvarno gledam jednako i sebe kao i svakog igrača u ekipu. Tu sam da se takmičim i da se, nadmećemo između, jedan između drugih i na prvenstvo zajedno. Pa nisam još na 100%, ali zdrav sam, to je važno i valjda ću da budem 100% tamo i kad krene prvenstvo. Jednu želju, da uzmem medalju.